Često sam, gospodine Petroviću, imao priliku da čujem da je saradnja mesnih zajednica, saveta mesnih zajednica i lokalne samouprave na jako visokom nivou. Kad to kažemo, a to sam zaista čuo i od predstavnika samih mesnih zajednica, a i ovde u gradskoj upravi, čime to možemo da potkrepimo? Pa ovako, mi smo, da kažem, za 2017. godinu prvi put, možda u zadnjih, ne znam, desetak godina, uradili jedan plan i program rada mesnih zajednica, možda najobimniji, onako da kažem, potkrepljeniji problemima mesnih zajednica. Kad to kažem, da kažem i da za mesne zajednice je ove godine izdvojeno skoro 10 miliona dinara za potrebe i adaptacija i adaptacije njihovih prostora, znači mesnih zajednica, da li domova kulture, da li samih prostorija mesnih zajednica, onda manifestacija, znači sve manifestacije vezane za u mesnim zajednicama idu preko ovog budžeta. Dakle, imali smo počeo od Božića, paljenja badnjaka, ne znam, proslave Svetog Save, bogojavljanja, dani vina rakije i rakije u izvoru, pa onda banicijada u Novom Zavoju, pa evo, na primer, uskoro će biti jagnijada, koliko sam razgovarao sa predsednikom mesne zajednice Krupac, planiraju negde tu oko 20. maja, 20-25. maj da rade jagnijadu. Pre neki dan je bila peraškijada u selu Gnjila. Znači, sve su to manifestacije koje idu u realizaciju preko budžeta za mesne zajednice grada Pirot. To su, dakle, oni delovi koje možemo da podvedemo pod kulturna dešavanja, ali slobodan sam da kažem, mnogo važnije od toga, kao što ste malo čas rekli, kada se radi na infrastrukturi i drugim poslovima i potrebama mesnih zajednica, u čemu se one često ogledaju? I da li opet sve to zavisi od toga da potekne inicijativa od mesne zajednice i naravno da se na sve to lokalna samouprava ne oglušava? Tako je, pa imali smo zadnjih godina problem da bukvalno nismo imali taj neki sektor koji će bukvalno biti vezan za probleme mesnih zajednica, nego sve to bilo je to jedan kompleksan problem gde faktički za svaku oblast je neko rešavao određeno pitanje mesnih zajednica. Ovako sada imamo sreću, znači od prošle godine, da bukvalno preko sektora mesnih zajednica se svi problemi rešavaju. Dakle, mi odavde sada šaljemo drugim službama za ako je problem, znači, do, na primjer, vezan za socijalu, za nešto drugo, dakle, mi dalje to prenosimo drugim sektorima i smanjujemo, dakle, odnosno, olakšavamo samim predsednicima mesnih zajednica da ne lutaju od jedna vrata do druga vrata, tako da sa te strane dosta ubrzana procedura, ali nažalost, pa i svake godine, zakonska procedura sve rigoroznija i rigoroznija, pa i to moramo da pratimo. Znači, svaka realizacija određenog zahteva jednu proceduru zakonsku, koja u nekim slučajima dosta komplikovana i tu nam pravi određene probleme, određene zastoje, ali na kraju krajeva sve se to rešava u hodu i na zadovoljstvo predsednika mesnih zajednica i samih meštana sve se to realizuje na kraju. Rekli ste 10 miliona ove godine za potrebe mesnih zajednica. Na neki način, rekli bismo, i nije mala suma, ali opet u praksi nedovoljna s obzirom na veliki broj mesnih zajednica, na brojne zahteve i potrebe koje imaju mesne zajednice. Da li možemo da izdvojimo prioritete? Pa u suštini možemo da izdvojimo prioritete. Od tog iznosa skoro 5,5 miliona
ide najviše, znači, na adaptacije i saniranje određenih prostorija i domova kulture po selima. Mi sami znate da najveća boljka su krovovi, tako da imali smo prilike da vidimo jesenas je pao krov u naselju Njila, znači dom kulture, čiji je vlasništvo grad Pirot, je ostao bez dela krova. Dakle, to nam je neki prioritet ove godine da saniramo makar krovove, znači u mesnim zajednicama gde je to akutno. Evo, dobio sam, na primjer, juče informaciju od predsednika mesne zajednice Ragodež da je njima pao plafon u ambulanti u selu, tako da faktički ni doktor više nema uslova tamo gde da radi. Tako da i to će biti jedan problem koji ćemo morati da rešavamo u hodu. Ali da kažem, prioritete određujemo ne samo po blizini, nego gledamo sada i neke ekonomske efekte i, ne znam, turističke efekte, pa je tako, na primjer, ove godine je najviše izdvojeno sredstava za mesnu zajednicu Dojkinci, za sređivanje krova i prostorija, znači gde i sami znate da je gore urađen dom koji koristi turistička organizacija sa 70-80 ležaja, koji bukvalno je unapred rasprodat, znači cele godine je popunjen, urađena već je otvoren gore u centru sela jedan restoran, prodavnica ima, ja mislim, jedna ima, ja mislim da i druga je počela da radi, tako da gledamo da taj deo gde se turistički razvija, da i mi sa naše strane odradimo svoj deo posla, da, na primjer, taj dom u selu Dojkinci može da se koristi za određene manifestacije, za likovne kolonije i tako dalje. Kada ste malo pre spomenuli uslove rada lekara u selima, kakva je tu situacija? Verujem da vi se koordinirate, često ima problema, ali opet koliko znam, gotovo da su sva sela pokrivena lekarskom, odnosno zdravstvenom zaštitom. Pa naš sektor za mesne zajednice je dosta kompleksan, uslovno da kažem, bukvalno mi se srećemo sa problemima iz svih sfera, počevo socijale, ne znam, kulture, zdravstva, ekonomije, turizma, bukvalno poljoprivrede, bukvalno u svim sektorima se prožimamo, tako da, što se zdravstva tiče, problema ima, pogotovo, sami znate, dom zdravlja vodi tu bitku sa ministarstvom, mi nemamo dovoljno lekara da pokrijemo potrebe praktično stanovništva. Imamo problem do prošle godine lekari su išli jedan put nedeljno po selima, sad idu dva puta, odnosno idu jedan put u dve nedelje. Tako da to je redukovano dosta. Problemi, takođe problemi vezani za prostorije, tako da evo, malo pre sam napomenuo u Ragodešu imamo sada problem sa prostorijom, sa ambulantom. U selu Blato isto treba da rešimo neki mali problem isto vezan za ambulantu. Ali kao što ste rekli, svi problemi, dakle, ne mogu da se reše samo na osnovu ovog budžeta koji je sada izdvojen. Ali tu su i druge ustanove i organizacije, recimo kada je o atarskim putevima reč, deo prelazi na direkciju, tako? Pa tako je, znači preko odseka za poljoprivredu gradske uprave zajedno koordiniramo sa predsednicima mesnih zajednica, znači koji put, akutan i tako dalje, tako da. Opet kažem, kompleksan je sektor mesnih zajednica, bukvalno kroz sve sfere se prožima, znači, opet kažem,
i za poljoprivredu, čišćenje kanala, ne znam, korita reka, evo, akutni je problem bio korito reke, dojkinjačke reke, upravo ovih dana se to rešava, tako da i sami znate, reka je napravila problem izlivanjem sada početkom proleća u oranice, i sami znate da taj deo Atara sela Dojkinci je poznat po proizvodnji krompira. Tako da čak planiraju da ove godine rade neku manifestaciju krompirijada, to je bio neki predlog za prošle godine, ali nije realizovan zbog slabog roda krompira, tako da ja se nadam da će ove godine to realizovati, a s druge strane mi morali da im omogućimo da uđu u svoje oranice, da mogu da proizvedu krompir, zbog toga i kažem, akutni problem. Jako nije bio planiran u ovoj godini, ali problem je tu da se, ako se javi, da se na vreme reši.